testi zadatak, treba odrediti x puta y, ako je dato da je x minus y jednako 4, x na treći minus y na treći jednako 28, da možemo odmah pretpostaviti da ovde treba da se razloži razlika kubova, dakle to je x na kvadrat plus xy plus y na kvadrat jednako 28. E sad x manje y je jednako 4, što znači da je x na kvadrat plus y plus xy plus y na kvadrat zapravo jednako 7. I znači na osnovu ovoga treba odrediti koliko je xy, ajmo ovo recimo da kvadriramo, na primjer, x na kvadrat minus 2xy plus y na kvadrat jednako je 16, pa recimo kad oduzmemo dobijemo 3xy je jednako 9, što znači da je xy jednako